idemo dalje. Znači, kaže ovako, ako nešto mislimo da želimo i da je to naš idealni, na primjer, posao ili šta god drugo, i onda kada dođe do te situacije, jako se uspaničimo i osjetimo se ne tako dobro. Da li to znači da to što smo želeli nije baš idealno za nas ili to nema nikakve veze? Ja sam nekako mislila da kada budem u situaciji da mi se ostvari nešto što sanjam, da ću posjećaj znati da je to to. Ali se pitam šta ako tada osjetim nelagodu, da li je to normalno ili to znači da to nije dobro za mene. Da rezimiram. Da li je moguće imati osjećaj nelagode u situaciji za koju verujemo da je idealna za nas? Hvala unapred. Pazi oko. Naravno da kad god osjetiš da je nešto nelagodno, kad ti nije ono u harmoniji, puštaj sve, znači okreći se, izađi napolje iz sobe, prekini razgovor, ostavi to sve, goodbye, znači doviđenja, prijatno. Ali pazi jednu foru. Znači, ako si nešto želela i žela i žela i to konačno manifestuješ. Znači, naravno si žela nešto lepo za sebe, ali tako? E, i ti to konačno manifestuješ. Osjećaj nelagode, znači iz mog iskustva, se manifestuje žestoko. Žestoko. Znači, to je jedna posebna tema o kojoj mogu, o kojoj ću sada napravim na ovaj video. Znači, pazi ako. Dešavalo mi se 100 puta, i trenutno, znači prolazim kroz sličan period, da manifestujem nešto fantastično, kapiraš? Fantastično, znači nešto iz snova, nešto ono. I jednostavno mi je to toliko čudno, razumeš, i nešto na čega nisam navikla, nešto što nisam imala, jel, očigledno, i sad odjednom to imam, i to je nešto fantastično, i ono, paf, u momentu se stvori 1000 otpora, razumeš, da li ja to zaslužujem, znaš ono, potrebno mi je period vremena se na to naviknem, stalno mi je čudno, kad god ono kao, znaš, u glavi, ono, pri svesti mi dođe da je to, to, tu za mene, postoji, manifestovano, ja ono kao, znaš, prosto mi ono preskoči dah. Znači, to je zato što smo prosto uvijek verovali u životu da jednostavno ne zaslužujemo to, nismo navikli, znaš ono, 1000 otpora. I onda ti sad, kad to konačno imaš, potrebno ti jedno vrijeme da to prihvatiš. Kapiraš? Znači, i to je isto moguće da ti se dešava. Ti ćeš sad najbolje da skontaš u tvojoj situaciji. Znači, taj otpor je jako velik i bukvalno za moju prvu veliku manifestaciju meni je bilo potrebno čak godinu dana. Da li možeš da veriš? Znači, godinu dana da ja to cijelim svojim bićem prigrlim i prihvatim i ono kao da, ja to zaslužujem i to je tako i to je moja realnost i naš, da to postane nešto na čega sam se navikla. Kapiraš? Znači, godinu dana mi je trebalo. I to je prosto ono fascinantno, razumeš, ali jednostavno je činjenica. Znaš, kad neko recimo je, ne znam, recimo da si dugo verovala da ono kao nema šanse da nađeš savršen posao, nema šanse da, ne znam, popriš svoju fresku situaciju, nema šanse da ono, imaš taj posao gdje ljudi su divni prema tebi, gdje te vole, gdje si poštovana, cenjena, bla bla bla. I uz pomoć, jel, promjene svog razmišljanja, uz pomoć mentalnih vežbi, afirmacija, bla bla bla, ti to manifestuješ, razumeš? I znači ti ono kao paf, razumeš, odjednom je to tu za tebe, dostupno sada i ovdje. Znači, to je jako veliki šok, razumeš, i to može da stvori, ono, znaš, tu neku reakciju i tu neku nelagodu o kojoj pričaš, ali samo se opusti, nemoj da paničiš i nemoj da misliš da će to sad da nestane, samo se opusti, razumeš, opusti se i kaži sebi, ok, znaš, ono sve nekako afirmacije gdje potvrđuješ da ti to zaslužuješ, da to jesne za tebe, da ti zaslužuješ sve najbolje, da te život voli, da ono, znaš, da prosto onako opusti mišiće, opusti sve i daj sebi umuslov, znači, skontaj da jednostavno, nemoj se plašiti, ali skontaj da je potrebno vrijeme, jedno određeno vrijeme da prođe, da ti prihvatiš sada to predivno što ti se desilo. Čak i to potrebno, nismo toliko, ono smo retardirani u tom negativnom razmišljanju, da totalno mislimo da kontamo da ne zaslužujemo i to ono jednostavno ne postoji u našoj realnosti. I onda kad nam se to desi, kada to konačno manifestujemo i uspemo, znaš, ono potrebno je vrijeme da to i prihvatimo. Tako da to je moguće da ti se i to dešava i da zbog toga osjećaš nelagodu. Ali ovo ostalo, znači, da li je moguće imati osjećaj nelagode u situaciji za koju verujemo da je idealna za nas? Tu sad obuhvataš još jednu mogućnost, a to je, znaš, da mi ljudi, kakvi smo, razumeš, uvijek tako, to pogotovo govorim, znači kad me neko pita za
neka ljubavna pitanja tipa partner, ovo ono i šta znam. Znaš, mi obično imamo tako tu neku tendenciju da smišljamo jednu idealnu sliku, razumeš? Kako bi mi, recimo, sad pričamo o partneru, kako bi mi partnera hteli, razumeš? Ili recimo kakav bi posao hteli, ili kakav bi život hteli, ili šta znam. Ali mi smo fizička bića i mi smo totalno ograničeni. Mi ne možemo da sagledamo tu širu sliku svih tih silnih, predivnih mogućnosti koje život, koje univerzum može nama da poslaže u životu. Kapiraš? Znači, to ti govorim iz ličnog iskustva. Kako sam nešto, 100 puta mi se desilo, nešto kao planiram, znaš, kao ja, pa kad bi to... Na kraju ispadne ono 1.000.000 puta nešto sasvim drugačije i 1.000.000 puta bolje. Zato što ja, znaš, ne mogu ja to da skontam u svojoj glavi najbolju varijantu. E, i ove, znači mi sad stvaramo tu kao neku sliku šta bi bilo najbolje, bla, bla, bla. Razumeš, stvaramo to nešto kao... kako mi verujemo da je najbolje za nas. Ali dešava se da mnogo puta mi ne znamo šta je to što je najbolje za nas. Znaš, barem ne u toj meri, u tolikoj meri kao što to zna, recimo, univerzum. I onda kada nam se to desi, znaš, ono, prosto se šokiramo i prosto ono kao nepoznato nam je i treba nam neko vrijeme da se priviknemo na to, kapiraš? I ove, a onda ona stara slika, jel, koju smo, ove, što smo mislili da je za nas, ono, prosto nekako, ono, tačno osjetimo da smo je nekako prerasli i da prosto nije nam prijatno tome i da osjećamo tu neku nelagodu i da bi to onda, da nastavimo to da radimo da bi bilo na silu. Evo, recimo, školski primjer. Ove, ja imam smo 100 puta u životu nešto planirali, tipa ne znam kako ćemo ovo, pa ćemo onda ono, pa ne znam što tiče, ne znam, i posla, i što tiče našeg života, i ne znam neko šta god, čega god. I ono kao, to smo toliko striktno, dali smo sve od sebe za to planiranje, i ono, sve žive kreativne ideje, i ne znam, mislili smo da je to savršeno, savršeno. Ali na kraju se ispostavi da prođe, ne znam, par mjeseci i mi mentalno skroz nekako se promenimo, ono, sazremo, ne znam, jednostavno se neke stvari promene u našoj vibraciji i to što smo hteli, što smo planirali tako dugo i toliko dugo želi sve, ispada da više nije nešto što bismo želi. I to treba znati prihvatiti. Znači, ovaj, znaš, da ne ideš u silu onda, da ne guraš u to kao zato što je to nešto što si ti smislila da je to idealno i sad to ili ništa drugo nešto. Ne, gledaj znakove pored puta, osluškuj svoju vibraciju, prati ono što ti prija. Kapiraš? Eto, to je ono što mogu ti kažem. Ljubim te puno što si se javila. Ovaj, lajkuj to video kom se sviđa, subscribeujte se, komentarišite, mnogo mi to znači i vidimo se u sljedećem odboru. Ćao!